Dobroveče, dobrodošao. Hvala što si sa svojim momcima došao u večerašnju emisiju. Da li vam je Švajcarska u planu? Da li ste bili u Cirihu, tamo svirate, svirali ste? Švajcarska je uvek u planu. Ne, šalu na stranu. Bili smo više puta i nije to sad nešto ni toliko daleko više. Ide se često i pogotovo kad je taj bezvizni režim uveden. Da, bez nekih problema. Pa eto, uz neke osnovne norme, tipa te radne dozvole, i to se veoma lako dobija. Idemo često. Da, dobro, 21. vek je sve se mnogo lakše da rešava. A sećamo se i onih vremena. Jeste. Kada smo se prethodni put videli, isto je bila novogodišnja atmosfera. Ja sam te pitala kakvoj se 2019. nadaš i ti si mi rekao, nadam se novom albumu i gostovanju u Španiji. Da, Šta je od toga? Šalim se, album je, radimo na tome nešto posljednjih dana. Da li je ovo Dejanovo brzo kolo? Naći će se na albumu, to je autorsko kolo. To je kolega Dragan napravio.